Ilovo moglo biti montaža. Kakva montaža? Kakva montaža? Vidi da čovjek stoji na sred reke neki priča. Pa jesi video tvoje ovce, tvoja goveda oko njega? Šta si ti mislio, green screen? Pa šta si mislio ti, da je ovo lažno, da je ovo fake? Pa ja kontam da je to fake. A evo čovjek je spreman. Ja ne znam šta da radim. Javi Mariću, kad mi napravimo malo zame. Skinuli smo ti masu. Da vidimo je li to pravi ili je ovo krivi. Da vidimo o čemu se radi tu. Nema na drugi. Kupao da će nešto pozudati. Ne, ja sam znao kad se okupao nešto će mu se desiti. Mariću, mi smo uzgajali zmajev miris danima. Da. Zašto ste jutro natjerali zmaja da se okupa? Pa mi smo znali šta ga čeka. I da on čist vidi da je lažan. E, moj zmaj. Jutro se tako fino, kako kaže zmaj, kako tukne. Ko mu je pozajmio ovu pižamu? E, moj zmaj. To je dobio stvarno. To je dobio od Lazara Zarevića na pokonu. I topalnice. Vito, ti držiš stvari pod kontrolom. Ko je ja se sećam jednu stvar, to nikad nisam rekao, ni njega nisam pitao. On je došao ovde sa jednom crnom kesom stvari, malo stvari, bilo u kesi crno. Pokraden je. Jeste. On je rekao da je pokraden i ja kasnije nisam teo ništa da ispitujem. Šta se ovo sprema? Ali ako nije pokraden, znači bez kofera i bez tako nekih drugih stvari, onda on nije taj. Da se možda zamenjen. To trebamo sad da raskrsim. Da je zamenjen u putu prema Beogradu. Jeste. Ja sam par puta rekao da on glumi zmaja, čisto onako što on voli da glumi. Ali ako dođe čovjek pa kaže ja sam zmaj, onda je on stvarno izmišljen zmaj. Evo, malo početak ovog priloga da vidimo koji više liči na zmaja. Da, ovaj... da li je spreman taj početak? Je ovaj jači. A dajte nam zmaj jedan. A odakle je ovaj zmaj? Šipo. Idemo vidjeti, sad ćemo vidjeti sve. Pa nije ovo pravi. Zmaj, pripremi se. Ili ja zakopam, pa da gledam kad će me snimiti ili ja njega. Što će mi to? Pa da se tu izigravamo, igramo, baš ko djeta kucala. Djeca što se igra. Ali slušaj, ja to neću. To nije moj rat. Ja ovo imovine što imam, ja sto krvavo stekao. I sad je bitno bilo sačuvati svoje. A ne, nisam ja mogao nikako još da idem plaškat tuđe. Da je bilo kapac i biti čoban svoga. I vidim ja ako odem u taj rat, jebati mu mater, ovaj, sve ćemo ovdje razjebati, pokrećkat, kaj ovdje džabo lebara, šta ima, kaj samo daj gazdin, ali mu harčimo i manjima, neće, posloj sve, velim ja ovako, razmišljam ja, ono, poslo me, znaš, ja, za tvoju ljubav svoju, neću uro, ja neću uvoj, patruja gore, neću ni ovu, jebi, ni ovu, ja, neće bos tebe povjeću, kad ovaj, učinu da ti ispunim, vele meni, ljubav sve da učini, samo kaži, pa ubićemo te kad se razdraži. Mogu biti vesel. Jel liči na bos? Liči! Liči na bos? Liči! Zašto ja meni nije kazao, srpski dio Bosne je ovo, Hercegovina ovo gore, Hercegovina je ovo, a ovo je srednja Bosna, ovo je Hercegovina. Koji? Koliko si imao godina ovdje? Je ovo pravi zmaj? Ovo je pravi. To je zmaj, samo to bilo pravi. Ovo je Josip Bejaković koji je njega. Prije desetak. Ne, to mu je brat. Pa Josip Bejaković. Ko je ovo pored tebe? Alo, Josip Bejaković u tamo. Gospodin Josip Bejaković u mojoj staroj kućko stare majke. Josip Bejaković. Tamo gdje si ti bio danas. Kad je dolazio, to je prije desetak godina. Pored tako da juče beše. BHT televizija. Kako će biti danas, gledaj sad ćelave glavi. Jesi vidio? Nema, pa nije ćela. Sad je ćela. Zmaju, Zmaju, je li ovo BHT televizija? Ovo je Josip Pejaković, mislim da je Saša i Dejan ovo snima. Zmaju, prije koliko je bilo? Prije desetak godina. Desetak, dvanest. Imamo, desetak, sada još Zmaja. Možemo pogledati drugi dio. Jes. Ovo je pravi izdrav. Evo da vidimo pravo. Da li je spremno?
Jeste, evo ide. Zmaj broj dva. Ja ova kuća dozvala. Dozvoli. A neće joj neko trljati nos da je kazni za to. Ja bi odmah sad izvadio i pokazao da nemam prepuci kožice. Čekaj, jer musliman, da sam, ne bi imali šta obrezivati ni sunati. Uci mogu ući u sudnicu koje god htio u ime naroda, ustanite. Kad se meni sudilo i glavna presuda u ime naroda, Ilija Grahovac iz Čifluka Šipova oslobađa se ubistva u pokušaju, a milicionar Gavrić Zoran prekoračenja službena ovlaštenja i zlostavljanje svog položaja. Ilija Grahovac se oslobađa, a okrivljujemo radnika policije Gavrić Zorana za nasilničko ponašanje i za ono što je tamo ima pravilnik, nije postupio kako treba i ja sam bio ostao čist kao sunce, a on je ostao kriv i ja sam zato oslobođen i zato nisam kažnjen niti osuđivan. Je Mrkonjički sud par puta nezakonito mene kaznio, a to ćemo provjeriti, a Mrkonjičkom sudu fali još samo jedna mala greška da ja potisnem ovo sve od poslije rata što su me nezakonito sudili, a ima tamo ću dovesti advokata, jednog iz Beograda, jednog iz Zagreba, jednog iz Sarajeva. Već sam pripremio da samo odbranu. Mrkonjički sud je mene isto tako nezakonito i ta policija, zbog toga o čemu i pričam, kasnije se svetli na raznorazne načine, a o tom je vam još mogao cijelu noć pričati. Ako želite još duže da pričam, ja ću nastaviti još sat vremena. Postavit ću vam još jedno pitanje. Ja se ni sada ne bi dao ukljeti ko mrlina. Kasnije su mene da bi se osvetili nakon 12 godina ta mrkonjička policija napravdi Boga uhvatili u kamelu, prevarili i svezali i odveli me, svezali me za radijator i tukli me, a ja sam imun na te batne i to sam izdržao, a oni su mislili da me tako unište, a to im nije fair i mislili da su oni fair i junaci ako su me svezali pa tukli, a njih 11 me prihvali i više me nikad neće privesti policija mrkonjička i tim se dam uhapsiti. Ako nešto imaju, samo će im baciti iz daleka ličnu kartu i nek me vode na sud. Ali nikad me više neće nezakonito privesti poslije toga, nakon 12 godina, one njihove osvete. A o tom ćemo kasnije raspravljati, jer to nije zaboravljeno. Ja sam to ima zapisato na 27 stranica, to je advokat vas zapisao. Vesta, šta se desilo poslije snimanja ove emisije? Ali vrišdi mu smeha, jer ja sam često odlazila da radi televiziju Vinko. I moj veliki prijatelj Vinko Perić, pozdravljam ga ovog časa, on mi je pričao, kaže, posle ove emisije, kaže, to je trajalo. Cijelu noć. Celu noć. 1200 pitanja. I završava sve. Devojka više ne može, nema pitanja. Kad je on ju povikao po studiju da juri oko stola, da je ušteka... Čekaj, to je išlo u direktnom prenosu. Oboriš teke. Ljudi u režiji vrišno od smeka. Jeće oborio, zmaj. Devojka, ne znam, ne počela gdje nema. Ovo je manija, posle toliko sadne snimanje mislije. Ja sam umirao od smeka. Čekaj, šta je bio odmaj? To je na Vikum televiziji Vinka Perića. A ovaj prvi snimak je Josip Peja koji snimao u moje kući staroj. A onaj prvi snimak, ono je zamjena nekog slika koji našli, pa ubasi moja govore. Tako da, sve tri stvari razumijem. A tu noć, cijelu noć sam gostao. Znam. Tri voditelja mijenjala. Znam. Čekaj, tri voditelja se je promenio da bi... Da. A pati, ja dolazim tu, sledeće biće me radilo u Banja Luci, ajde do Gradiške, dođem do Vikoma i pričam, ubilo od smeka. Čekaj, ti si jurio voditeljku... Da joj ušte. Babi je bio voditelj koliko stola. Da, ovo je moderan gost. Juri, voditelj. Nemoj ga vrišti. Sa svojim mati nove. Nije vada utekla. Utekla voditelj. Utekla na kraj. Greko. No. Pred zoru je utekla. Ovo je strašno. Strašno, Marić. Tako da, zmaja nazvam osvobiti. Tako ovaj televiziji se obudno kao pravi šmeker, a na najgledanju televiziji na Balkanu se oblači kao klošar. Stvarno, zmaja. Ovo je teška odeća. Ne, on se obukao kao Hugh Hefner, pijama party. Tako je. Čekaj, Una, ovako u Londonu bi mogla da uđe u visoko društvo. Ovako bi. Baš bi volio da vas vidim sa njim na nekoj večeri sa vašim prijateljima u ovakvom izdanju. Apsolutno. Luna priča. U visoko društvo.